Sukob je između onih koji hoće da zarade i oni koji hoće narodu, a lekari su položili zakletvu. I zna se šta lekari polažu i oni su se dogovorili da, taj lekar je rekao francuskim vlastima, ako me ne budete slušali, ja radim po svojoj savesti, lečim ljude od danas. Počeo je da ih tretira, evo, fenomenalno uspeva. Francuska vlast je bila protiv jer su svi u farmakomafiji. Pre dva dana čak su i oni ga pozvali da se izvinu i da mu kažu da će primjenjivati njegov način lečenja. Znači, ovo je klasična pljačka velikih mafijaških farmakokrugova za koje svi odavno znamo. E sad, jedino pitanje koje se postavlja, statistike su lažne, odmah da vam kažem, i sad ću vam odmah reći, kompjuteri koji beleže statistike u svetu, juče su mnogi programi pukli. Znači, postoji jedna cenzura, oni se boje da narod ne dođe do pravih statistika. Hvala Bogu, lekari to ipak imaju. I sad, pitanje koje se nama postavlja, zbog čega Srbija nema taj najjednostavniji lek, koji su svi koji su živjeli u Africi uzimali, to se 100 godina zna šta je taj lek. Zašto? To je jednostavan molekul, vi znate, vi ste sve to prošli, koji košta malo, ništa. Zašto Srbija ne obezbedi svojim zaraženim ljudima, ako ih ima, ima ih ono nešto, zašto im ne obezbedi taj lek? Zašto prave paniku i zašto žele da ljudi polude od straha, od psihoze, od paranoje, od konformizma, od socijalnog inženjeringa?